Au, ljudi. Ljudi, jeste ispratili dramu između Milije i Vojaža, brat? Nešto mi je izlazilo. Au, brat! Ljudi, jeste ispratili što se dešava, alo? Gledaj sad, brat. Ajmo ovako. Prva izjava, da vidimo jedan po jedan da gledamo što se dešava. Vojaž, Devito, to bi bilo gledano. Reci mi, brate, da imaš nekog, da se biješ nekim, koga bi zabadao u glavu? Pa ne znam, brate, ima ih dosta, brate. Ima ih dosta. Napadanje teško. Šta znam, brate, ono. Možda Vojaž, Devito, to bi bilo gledano. Da, ali morali bi da mi plate mnogo, a kapiram i njima, ne bi se to nikome isplatilo. Nemoj ti, Mili. Nemoj ti da se brineš, Burazeru, da li je mnogo para nekome ili nije mnogo para nekome, Buraz. Ako Mili hoće se bije protiv Vojaža i Vojaž hoće protiv Milija, ljudi, ja mislim da bi bilo fair sa moje strane da taj meč organizujem, jel se slažete?